tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti sa mnom, hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tvom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, za nama je tako lako, ti samo reći Wings. U posljednjoj epizodi na Pixije su bačene čini koji ih čine nostalgičnim. Pobegli su od vila i krenuli ka svom selu. Ali Bloom je uspela da skine čini svojom isceliteljskom magijom, pre nego što je Darkar dobio ono što je hteo. Wings pobeda! Dobrodošle na čas primenjene magije preobraženja. Svrha ovog predmeta je da vas nauči kako da poboljšate efikasnost vaših čini. Ovo je veoma težak predmet koji zahteva dosta truda. Gospođo, a šta je to magija preobraženja? Sposobnost kombinacije magičnih moći dve ili više vila u ultramoćne čini. Kako? Pre svega vrhunsko bacanje čini je veoma važno. Također ćete morati u potpunosti da razumete magiju koju izgovarate. A zašto je to tako? Lako je napraviti grešku. Kombinovanje magije je kompleksna stvar. Nema mesta greškama. To je potpuno nova stvar. Tako nekako, da. Gospođo, da li sam dobro razumela? Kažete da svi mi možemo da kombinujemo moći. Super! Naravno, super Wings čini! A vaš prvi zadatak radit ćete u parovima. Ove vežbe zahtevaju dosta rada. Da li ste saznale kako su Pixi? Palladium kaže da nisu više pod uticajem bačenih čini. Baš si nevaspitan! Predložio je da se odmore na odgovarajućim krevetima. Mogle bismo kasnije da ih posjetimo. Leila, trebalo bi kasnije da se nađemo i završimo naš domaći. Slušaj, nadam se da ti ne smeta što te Faragonda stavila sa mnom. Zašto bi mi smetalo? Pa znaš, ostali su mnogo bolji, a ja sam nova, razumeš? A, izvinite. Ha? Zdravo, Mjuza, drago mi je da sam te konačno sreo. Zovem se Jerry i idem u školu magije, na prvoj sam godini. Saladin me je poslao ovde da naučim nešto o simulaciji. Imam to da napišem za domaći. Dobro, a kako znaš ko sam ja? Vidimo se kasnije. Video sam te na svečanom otvaranju crvene fontane i raspitao se o tebi. Zašto? Pa, ti, tvoji prijatelji ste mi izgledali veoma pozitivno. A koga si pitao? Rivena. Rekao je da si dobra i ako budem hteo da upoznam jednu od Wings, da bi trebalo da budeš ti.
Ej, slušaj, žao mi ako sam rekao nešto pogrešno. Ne, nisi. Meni treba da bude žao. Ljuta sam zbog nečeg drugog. Zašto se ne provozaš sa mnom? Mogli bi da pričamo. Možeš da mi veruješ? Ja ne znam. U stvari, moram da intervjuišem neko ko je već prošao časove simulacije. Pa, dobro. Ohoho, to je trač. Vreme je skoro isteklo. Bacila sam soničnu bombu i raznela zaključanu bravu. Znaš, soba za simulaciju je sjajna zato što oslobađa od stresa. Palladium kaže, jel ti stvarno sve zapisuješ? Plašim se da nešto ne zaboravim. Sad moram da se vratim u crvenu fontanu. Bilo mi je super sa tobom. Meni... Šta kažeš na to da se vidimo ponovo sutra? Mogli bi da izađemo? Hvala ti za cveće, veoma je lepo, ali ja hoću da budemo prijatelji, okej? Ne bi da stekneš pogrešan utisak. Ne, u redu. Prijatelji, vidimo se uskoro. Hej, Mjuza! Magic zove Mjuzu! Mjuza, javi se! Hej, drugari, kako napreduje domaći? Ne tako dobro, ne shvatamo baš najbolje. Nego, ko je onaj momak, ha? Neko iz crvene fontane. Pa, gde te je odao? Stella. Šta je rekao, odakle? Šta je njegova specijalnost? Da li ste se ljubili? Tako si radoznala. Da li ti se sviđa? Misliš da je sladak? Nije to što misliš. Možda misliš na nekog drugog. Nekog čije ime je Riven. To nije tvoja stvar. Sad mi je još draže što nisam sa tobom u paru za vežbe iz magije preobraženja. Istina je, još uvek joj se sviđa Riven, svi to znamo. Da li si nekad pomislila da nije prijatno da se o tome priča? To je njen problem. Moja ljubav i ja nemamo apsolutno ništa da krijemo, to je bar lako. Mislim da bi trebalo da se vratimo našem domaćem. Ili možemo da imamo modno preobraženje naših tašni čizama. Hajmo u shopping. Izgleda da se drugari lepo zabavljaju. Sredimo ih pre nego što vladaju trikovima preobražaja. Ne smete biti otkrivene u Alfi. Samo pokušajte ovaj put da me ne poslušate. Ali učitelju, Mjuzin novi prijatelj može da posluži kao zamka. To zvuči kao dobra ideja. Zabavite se. A šta je to? Pa, ova ruka je živo drvo. I pokušavamo da je uklopimo u moj operativni sistem. Lišće ima svoj jezik. Da li funkcioniše? Pa... ne baš. Zbog velike razlike teško je uskladiti prirodu i kompjuter. Znam da ovo nije bilo baš najbolje, ali mislim da se ovaj put poklopac malo pomerio. A, nevidljiva magija možda. Mi ovo ne znamo. Stvarno, nismo ni znali odakle da počnemo. Vatra i svetlost su manje više slični. Pre nego što udružite vašu magiju, morate da je upoznate. Na šta tačno mislite? Pronađite suštinu vaših moći. U tvom slučaju to nije samo vatra. Nije? To je plamen života. Ima tu mnogo više nego što misliš. Zato ja imam isceliteljske moći. Posjedujem plamen života. A šta ja imam? Svetlost je izraz tvojih moći, unutrašnje vizije, opažanja, jasnoće. A šta? Tvoje moći idu ka jačanju i osvetljavanju kako bi ostali mogli da razumeju. Sutra imamo test iz preobraženja, ovde u sobi za simulaciju. Test sutra? Stvarno mislite da smo spremne? Trebalo bi da vežbate. Ako vam je potrebna pomoć, možete uvek da dođete kod mene. Ali ključ leži u svakoj od vas. Hej, Mjuza, pogledaj ko je tu. Misliš da je došao da te vidi? Stella, ovdje je da bi učio simulaciji. Faragonda mu je odobrila pristup. Nemojte da se raspravljate. Potrebna nam je harmonija. Da, za sutrašnji test.
I nas 5 ćemo zajedno baciti jednu mega čaroliju. Šta je bilo? Nas 5, a šta je sa Lejlom? Povredila si je. Zaboravila sam, žao mi je, nisam tako mislila. Idemo opet. Vreme je za dramu. Lejla, U redu je, Mjuza, dobro sam. znaš, i ja također dođem ovdje ponekad, kad hoću da budem sama. Mislim da smo u tom smislu nekako slične. A kako to misliš? Mislim, i ja se ponekad osjećam kao outsider. Pa ne znam, možda se ponekad svi tako osjećaju. Možda, ali ti si ovdje nova pa ti je malo teže. Biću dobro. Ne, Lejla, sada si sa nama, ne treba da budeš sama. Čini mi se da vam smetam. Stella ume da kaže svašta, ali je dobra osoba. Znam. Ona ne razmisli pre nego što nešto kaže. Ali te voli, kao i ja. Šta bi voljela da uradiš sa svojom najboljom prijateljicom? Volim da igram, to je moja strast. Stvarno? Hoćeš da me naučiš da igram? Naravno, kladim se da ćeš naučiti za 2 sekunde. Devojke! Blum! Lejla, slušaj. Znam da ponekad deluje kao da si zapostavljena. Ali ti pripadaš našoj grupi, isto kao i bilo ko od nas. Stvarno? I znam tačno šta će povratiti harmoniju u Wings klub. Stvarno, šta? Večeras pravimo pidžama party. To će nas ponovo zbližiti. Ko si ti? O, ja samo prodajem nakit. U stvari, imam ogrlicu kojom ćeš osvojiti naklonost mlade vile. Mračna je, ali lepa. Pa šta misliš? Pogledaj malo bliže. I postani moj sluga. Vrati se u Alfiju i pobrini se da sutrašnji test bude potpuna katastrofa. Sa 13 godina sam bila bubuljičava, izgledala sam kao ružno pače. A onda je došao najzgodniji momak u celoj školi i seo pored mene. Da, bila je to ljubav na prvi pogled. Za mene u svakom slučaju, zato što su njegove oči tražile nešto potpuno drugačije. Najbolju devojku u našoj generaciji. Ubrzo posle toga je bila proslava mature. To niko ne bi trebalo da propusti. Teško vreme za ružno pače. Ali došlo je do preokreta. Veče uoči mature, devojka je pala sa stepenica i polomila nogu. Da, magija stvarno postoji. Tada sam saznala da sam vila. Te noći si plesala sa svojim princom. U stvari, i ona je došla na bal. I moj princ je proveo celo veče brinući se o njoj i njenoj nosi. Ovo nam je potrebno, moramo češće da budemo zajedno. Samo mi devojke, bez muškaraca. Stella, ne mogu da verujem da si to rekla. Pa kad nisu tu možemo da pričamo o njima. Počnemo sa Jerryjem. Hajde Mjuza, hoćemo da znamo da li ti je zagulicao maštu. Pa ne, Zato što ti se sviđa Riven, zar ne? to nema nikakve veze sa mnom i sa Rivenom. Da, svakako. Stvar je u tome što mislim da Riven nikad neće biti zainteresovan za mene. Ali način na koji te gleda ili ne gleda je dovoljan dokaz. Znaš kako smo se Brandon i ja smuvali? Ha, da pogađam. Ja sam najbolji borac univerzuma i najlepši momak u kraljevstvu magije. Ko hoće da mi bude devojka? I ti si mu pala pred noge. U stvari, on je pao pred moje noge. Lejla, nemoj da se uplašiš kad ti ispod nogu nestane ova staza. Ostaćeš u lebdećem položaju. Dobro, obećavam, neću paničiti. Hej, Jerry, jesi li dobro? U redu, devojke, budite pažljive. Naći ćete se u tihom selu i bit će sunčan letnji dan. Morat ćete da koristite magiju preobraženja kako bi rešile niz zagonetki. Da li ste spremne? Spremne smo! Onda počnimo. Gde sam i
to nalazimo? Tiho selo i sunčan letnji dan, ha? Velika je vlažnost, kao da smo blizu močvare. Pogledajte. O ne, ako je nebo šuma, onda na čemu mi hodamo? Šta se ovdje dešava? Ovo sam već videla, greška u sistemu, ali zašto baš sad? Devojke, ja ne znam šta se dešava. Kristali simulatora su otkazali. Nikad nisam video da kristali ovo rade. Moramo da pustimo devojke napolje, ovo je opasno. Ne mogu nikako. Njihova sredina je usađena u memoriju. Ne možemo ništa da obrišemo i ne možemo da spustimo sistem. Ako ne možemo ništa da izbrišemo, možemo nešto da dodamo. Devojke, dodao sam neke magične podatke na izlaznom programu, ali ne znam u kom će obliku biti. Zato tražite nešto što se ne uklapa. Mislite nešto normalno? Kao ovo. Vuk u šumi, to je normalno. Znači to je izlaz. Stela! Naše prvo preobraženje. Pogledajte! Profesore, je li ovo program za izlazak? Da, sad morate da ga kontaktirate. Hajde, opkolimo ga. U redu, sad idemo odavde. Postoje jake magične smetnje u simulatoru. To je Darcy. Ko bi drugi izabrao ovako ružno mesto? O ne, progutao ga je. Hajde, devojke, magija Vinksa! Sonična bomba! Nema efekta! Moramo da zahvalimo Grizeldi na njenim vežbama. Hajde, napadamo svi zajedno. Mislim da smo ga sredili. Čudovište je potpuno imuno na magiju. Morate da pronađete drugi način da ga pobedite. Profesore, ako prekinete napajanje kristala, simulacija će nestati, zar ne? Da, ali prazan hod može da sagori sve vaše moći. Morate da smislite nešto drugo. Kao na primer, ja se nikad nisam borila bez magije. Imamo sve manje vremena. Moramo da upotrebimo magiju preobraženja, to je jedini način. Evo ko nas sabotira. Jerryja su hipnotisale Trix. Ti ostani ovdje i učini sve što možeš da pomogneš vilama dok ja njega ne izvučem iz transa. Mi ćemo vam pomoći. Osjećamo se mnogo bolje. Recite, jesu li vile u opasnosti? To čudovište je imuno na magiju, tako da ćemo morati da se borimo protiv njega samo običnom snagom. Da upotrebimo preobraženje, to nikad nismo radile. U teoriji to je moguće ako spojimo naše najosnovnije moći. Pronašao nas je. Lejla, ti si osnova. Lejla mora da bude veće. Lejla! Potrebno je nešto što će ga držati. Grane podupirači! Potreban mu je mozak, centralni procesor, stvorenje požuri, ustani! Stella, ne
vidi ništa. Vid, sunca. Ne može da se bori bez svoje volje. Čudovište će ga uništiti. Ja sam na redu. Plamen života. O ne! To! Sad je puna života. A, gdje sam? Sad si na sigurnom. Ljubi! Ništa nisi slomila. Dobro sam. Slušajte, morate da naterate čudovište da proguta plamen. Devojke, pobjeda nad čudovištem nije dovoljna. Vaše stvorenje treba da izgovori Dirime iluzionem i otvorit će se izlaz. Zvučna struja moći reći. Da li su svi spremni? Dirime iluzionem! Dirime iluzionem! Uspele su. Upečatljivo, veoma sam ponosna na vas, devojke. Pa, osjećam se glupo zato što sam sve ovo izazvao. Nisi ti kriv. Misliš da možemo da se viđamo ponovo? Naravno, zašto da ne? Pozdravit ću Rivena u tvoje ime, okej? Drago mi je da si razumeo. To je timski rad. Magija Vinksa! U sljedećoj epizodi Bloom vodi svoje prijatelje u posetu Gardeniji. Pixiji će se izgubiti i bit će u nevolji, dok će Musa i Leila igrati u opasnom noćnom klubu.